IKT klaster Akademija Kragujevac je dodelila diplome najuspešnijim polaznicima, onima koji su završili obuku i stručnu praksu i kragujevačkim IT kompanijama, a oni najbolji su se zaposlili. Mihajlo Stankov studira elektrotehniku, posebno ga zanima informatika. Na obuci za Java i JavaScript programske jezike bio je među najboljima. Posle tromesečne prakse zaposlio se u kragujevačkoj informatičkoj kompaniji Emisija Consulting. Nije toliko čak ni bitno predznanje koliko je samo želja za napredovanjem i želja za radom, pošto je materija programiranja dosta povezana i moralo bi dosta da se vežba i kad se dođe, kažem, kući. Neki od polaznika su još na obuci, nadaju se poslu. Mogu dalje da radim, mogu da se usavršavam. Dobio sam skorije i praksu na kojoj sada radimo, napredujemo svakodnevno, naporno i nadamo se da ćemo dobiti neke rezultate. Vidjet ćemo, dakle, osnova je jaka, sve je sada nama. Da li ćemo uspeti ili ne. Najviše mladih obučavalo se i zaposlilo u kragujevačkoj kompaniji Emisija Consulting. Kroz ovakve radionice stičemo, čini mi se, najbolji kadar. Prosto na taj način ih pripremimo da od prvog dana oni mogu da što lakše i brže da se uklope. Informatičku obuku na IKT klaster Akademiji pomogle su Švajcarska agencija za razvoj i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju. Učinimo preduzeća konkurentnijima na međunarodnom tržištu i da podržimo njihov razvoj. Iz tog razloga smo u više gradova u Srbiji podržavali klastere prilikom obuke kadrova za tržište u IT sektoru i veoma smo zadovoljni što i ovde u Kragujevcu je bio jako dobar odziv i što smo na kraju dobili dosta kvalitetne stručnjake. IKT klaster Centralne Srbije postoji 5 godina. Obuku na klaster Akademiji prošlo je više od 300 mladih. Najveće interesovanje vladalo je za Java programske jezike. Mi pokušavamo sa svoje strane, kroz neformalni način obrazovanja, da dobijemo dodatne ljude kvalifikovane za te oblasti i što se tiče JavaScripta, on je veoma bitan skriptni jezik iz prostog razloga što iz njega su kasnije napravljeni derivati mnogi danas veoma atraktivnih tehnologija koje se širom sveta koriste. Java programski jezik je veoma kompleksan i on je konstantno tražen na tržištu od strane kompanija i Java developeri su uvek traženi i veoma su dobro plaćeni kako ovde, tako i u svetu. IKT klaster Akademija Kragujevac i u buduće će organizovati obuke za ona zanimanja za koje vlada najveće interesovanje u IT industriji.